I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. I danas ćemo znači da pokažemo, to uradimo jedan mini test jednog mini motora koji će prvenstveno bude namenjen svim mlađim gledaocima, manjim da kažem. Znači pre svega, kao što vidite, motor je stvarno mali. Znači ovo sam ja, ovo je motor. Tako da, prvenstveno za one, ajde kažemo, od 9, 10 do 13, 14, 15 godina, mislim da to za taj neki uzrast, bukvalno za nekog koja je visok 1,5 m ili tako nešto. Za ovakve kao ja ili više. Teško da je ovakav motor, ali poslužit će kao mali test. Šta da kažem, osim da je ovo jedan možda od najboljih motora za početnike. Pogotovo kažem da je neko mlađi i manjeg uzrasta. Zašto? Zato što je ekstra zanimljiv za vožnju. Znači, ima snage, nevjerojatno koliko ima snage. Čak sam se ja iznenadio kad sam ga prvi put provozao. I ono što je glavni adut ovog motora, što nikad ne biste rekli, jeste zvuk. Sam zvuk. Ljudi, kako se ovaj motor čuje, imat ćete priliku da čujete za nekoliko trenutaka. Znači, 125 kubika, četvorotaktni, sa fabrički otvorenim izduvom, grmi kako se čuje. Bukvalno kao veći pravi krosevi se čuje, tako da to je jako zanimljivo. Ako ste mlađi, možete naučiti dobro da vozite na ovom motoru. Imate ekstra brutalan zvuk, imate upside down viljušku napred, imate diski napred i nazad i sve ono što mu treba. Tako da ajde vidimo šta ovaj motor može. I da, jedan onako mali savjet da kažemo za sve, roditelje ako kupuju nekom mlađem djetetu motor. Ovo je po meni onako možda kažem čak i idealno, zato što bolje kupite ovako nešto off-road vozilo nego skuter, jer djeca u tom uzrastu ne mogu da idu u saobraćaj i ovo će im mnogo više biti zanimljivo i više će im značiti, znači moći se vozaju. Pogotovo, sad ne znam kako ljudi u gradu, ali evo pogotovo djeca sa sela kao što sam ja i slični. Pogledajte, iza je brdo njiva, atarskih puteva ili kako se to već zove, tako da i možete voziti gdje hoćete, nikoga vas ne dira, nikome ne smetate. Jednostavno u takvim uslovima vožnje ovakav tip motora je idealan. Šta ćete vi sa 10-12 godina sa skuterom da vozite u saobraćaju, to nije ni preporučljivo, nije ni zakonom dozvoljeno, roditelji mogu da plate kaznu i sve to. S ovim izađete u njivu, pogotovo ako živite ovako negdje, znači da su vam tu njive, sednete motor, odete u njive, vozite se, niko vas ne dira, mirni ste, nema saobraćaja, nema ničega, znači po mom mišljenju mnogo korisnije za klince koji tek počinju da voze, savladat će vožnju i sve, tako da od mene preporuka ako ste mlađi i to cross motor, 50, 80, 25 kubika, nebitno, ali mnogo bolje nego skuter ili nešto drugo. Dok ne napunite 16, položite za jedan i onda kreće to. I da, nema veze što vozite van saobraćaja i po njivama gdje ne policije, opremu, to je kacigu nosite zbog vas, ne zbog policije. Može se desi da upadnete u neku rupu, nešto padnete, ne daj Bože. Nadam se da do toga neće doći, ali ako dođe, imati kacigu je veoma poželjna i korisna stvar. Tako da, nikad bez kacige, iako nije u saobraćaju. A sad, da čujete šta sam pričao zvuk. Ovaj motor ima brutalan zvuk. Jedan sigurno od najboljih ako se gledaju 125-ice. Kome vam pričam?